Druga polovina jula obično je vreme kada dođe do zatišja na političkoj sceni. Mediji se tada bave temama koje obično odlaze u drugi plan tokom godine, jer politika uvek ima prednost u odnosu na sve ostalo. Ovoga leta to definitivno nije slučaj. Parlament zaseda, danas je poslednji četvrtak kada poslanici na posebnoj sednici postavljaju pitanja vladi. Ono što je mnogo više u fokusu je tema koju su pojedini mediji nazvali operacija Omča. Nedeljnik Pečat je napisao novosti prenele kako će u cilju rušenja sadašnje vlasti biti montirano političko ubistvo i da će za to biti optužen predsednik Srbije. List sugeriše da bi to moglo da bude neko od lidera opozicije. I Saveza za Srbiju traže reakciju tužilaštva, a Dragan Đilas tvrdi da vlast preko uprave kriminalističke policije prati opoziciju. Ministarstvo unutrašnjih poslova kaže da je to naučna fantastika, a predsednik demantuje te navode. O svemu ovome razgovaram sa Bobanom Stojanovićem, doktorantom na Fakultetu političkih nauka. Dobro jutro i hvala vam što govorite za Novi dan. Dobro jutro. Bobane, prvo što želim da vas pitam, da li ovo trenutno što se dešava poslednjih dana nekako izlazi iz tog okvira političara, dakle, kako su nas navikli i kakvi su njihovi odnosi. Dakle, da li sad ovo izlazi iz tog okvira? Apsolutno da izlazi. Negde, kada dobijete ovakav tekst i ovakve najave i onda imate i onakvu konferenciju za medije Saveza za Srbiju koji predstavi sve što je predstavio, negde se zapitamo da li uopšte treba da pričamo o bilo čemu drugom što ima bilo kakve veze sa politikom. Da li mi danas možemo da razgovaramo o bilo kakvim javnim politikama, predstojećim izborima, pa čak i protestima kada vi imate zemlju u kojoj se došlo do toga da se očigledno otvoreno govori o očigledno planiranim političkim ubistvima. Sam tekst, naravno, ne govori su tome... A šta je uzrok toga? Evo, doći ćemo do teksta. Uzrok je, mislim, celokupna atmosfera ovih 7 godina. Mislim, tekst govori o tome da strane službe planiraju ubistvo kako bi ga namontirao i predsedniku Aleksandru Vučiću. Međutim, stvorena je atmosfera straha i čak negde poziva na linč gotovo svih opozicionih političara. Ovo nije nova situacija za Srbiju. Ne smemo da zaboravimo pre manje od godinu i po dana ubijanje Oliver Ivanović, što je bio de facto političko ubistvo. Znači, Srbija nije zemlja u kojoj se to nije dešavalo. Ne zaboravimo Zorana Đinđića, novinara Ćuruviju i tako dalje u prošlost. Međutim, očigledno da su se takva vremena vratila. Ubistvo Olivera Ivanovića i dalje apsolutno nije rešeno. Čak nemamo ni jedan jedini korak koji je otišao ka tome da saznamo ko je nalogodavac i ko je izvršitelj. Sa druge strane, ne znamo uopšte na koji način je, to jest da li je on bio pod merama službi bezbednosti Srbije, jer on je čovek koji je otvoreno pričao šta mu se sve dešava. I on je osoba koja je negde najavljivala da postoji šansa da mu se desi takva stvar. Mi sad niko nije reagovao. Ne samo da nije reagovao u smislu da ga zaštiti, već sve ono što je rađeno u jednoj medijskoj kampanji protiv Olivera Ivanovića je bilo direktno podstrekivanje ili stvaranje atmosfere da se takvo nešto desi. Ali evo, u tekstu autor iznosi neka svoje saznanja, tuđa. Dakle, kako vam zvuči ta njegova argumentacija koju je autor ponudio za ono što iznosi u tekstu i za te svoje tvrdnje? Kada se pročita tekst, nekako ne znate od čega da krenete, da komentarišete ili jednostavno da analizirate. Da li od toga što mi očigledno imamo ozbiljan problem sa Zapadom, jer kako autor tvrdi, u stvari zapadne službe su došle u fazu da žele da stave Omču Srbije oko vrata i da potpunosti unište. A ako pogledamo opet odnose Srbije sa zapadnim zemljama, makar ono što slušamo, nikad bolji odnosi nisu bili. Sa te strane, tekst jednostavno zvuči potpuno nerealno i zvuči kao jedna vrsta teorije zavere, jer predsednik Srbije apsolutno ima dobre odnose sa svim zapadnim zemljama, apsolutno ima dobre odnose sa najvećim liderima, negde postoji ozbiljna saradnja povodom pitanja Kosova i u tom smislu zaista Vučić ima svu podršku zapadnih zemalja. I sad jednom dolazimo od toga da oni pokušavaju da mu smeste političko ubistvo i da na taj način ga smene. Pa meni ne deluje da je to tako i mislim da postoji mnogo jednostavnijih načina da oni prvo pokažu da ga ne podržavaju, da pokažu da jednostavno Srbija nije partner zapadnih zemalja, a onda jednostavno bi eventualno moglo da se dođe do toga da zapadne obaveštajne službe imaju neke aktivnosti u Srbiji, da planiraju
čak naravno ne ide se odmah na političko ubistvo, nego neke druge stvari kao što bi bilo eventualno, ne znam, podržavanje opozicije, podržavanje građanskih protesta. Dobro, ali šta je onda cilj Zapad ovog ništa teksta? Ne radi. Šta je cilj teksta? Ako dobro čitamo, postoje neka dva narativa. Jedan je da probudi emocije kod običnih građana, jer se nekoliko puta apostrofira NATO, koji generalno u Republici Srbiji je doživljen kao neprijatelj. Apostrofiraju se zapadne zemlje koje žele da nas unište, apostrofiraju se komšije. Znamo da u Srbiji nekako, ne samo u Srbiji, u stvari u svim zemljama regiona, pred izbore uvek se potpiruju susedski odnosi i ta neka mržnja. Tu se jasno navodi i Crna Gora, znamo šta se dešava prethodnih meseci u Crnoj Gori. Pominje se naravno Kosovo, Albanija, pa se odjednom i Makedonija, Hrvatska kao zemlja koja je uvek tu kad treba nešto da se zatalasa. Onda se govori o Rumuniji i o Bugarskoj, u stvari koriste se neki primeri izjave Borisova i toga što Rumuni ne žele da puste naše tenkove preko granice, ali to nije nešto što je rad obaveštenih službi i što bi u tom smislu trebalo da nas zabrine. Onda imamo narativ u tekstu koji govori o tome kako se u Srbiji stvari odupire svemu tome i ono što je možda najopasnija stvar uz najavu ubistva političara, što se otvoreno čak govori o mogućnosti oružanog sukoba. Pri kraju teksta se navodi da, pored ovog specijalnog rata, savremenim metodama i slično, da kao postoji ozbiljna šansa da bi mi trebalo da se pripremamo za to. Mislim, to meni zaista zvuči kao teorija zavere i kao nešto potpuno besmisleno, ali znam kako građani reaguju na to i taj tekst nije nešto novo. Slične stvari mi čitamo skoro na dnevnom nivou po raznim tabloidima i slušamo na raznim televizijama. Tako da to bit će borba Putina i Trumpa za Srbiju. Ovi i oni pokušavaju da unište, pokušavaju da skinu predsednika, da ga ubiju. Mislim, sećamo se da, svi sećamo se i naslovnih strana i svega. I uvek tu imate element, to je Zapad, a zvanično politika Srbije do Evropske unije ima nikad bolje odnose. To je jednostavno taj neki balans koji vlast očigledno pokušava da proizvede svih ovih 7 godina. E sad vratit ću se na taj najvažniji, makar za javnost, i meni delo je da je zaista pređena jedna linija koja do sada makar nije prevažena u tom smislu da se najavljuje ubistvo opozicijnih političara. Ako dobro pročitamo taj pasus u kome se govori oko toga, ja bih volao da neko ko se bavi jezikom i generalno analizom teksta, analizom izjava, meni to nekako previše zvuči kao da Aleksandar Vučić izgovara. Ovo je sad možda preterano teška optužba, ali taj način na koji se govori o opoziciji i ta rečenica gde se kaže da je možda za zapadne službe bolji mrtav opozicionar nego loš opozicionar, pošto mu narod ne veruje, to je narativ koji Srpska napredna stranka i Aleksandar Vučić koriste. I ja se ne bih iznenadio da je sve ovo poteklo, što je pitanje pečat, zatim Večernje novosti koje u čijem vlasništvu država ima udela, da je jednostavno taj tekst prošao kroz niz nekih kabineta i da su razni ljudi dali komentare na taj tekst i da je on na kraju završio potpisan opet od strane jednog bivšeg obaveštajca. Znači, ima jednostavno sredstava u svemu tome da se zapitamo da li je neko želeo da takvu stvar proizvede. Sad, ako se pitamo zašto, opozicija je ovde, to jest ne samo opozicija. Ali hajde da vidimo to. Dakle, sada malo toga u društvu se primeti pre nego što političari o tome počnu da pričaju. Sad, kako vama deluje reakcija vlasti i kako vam deluje reakcija opozicije na DTS? Reakcije vlasti nema, koliko sam ja ispratio, za sada niko nije. Prvo što bi trebalo... Pa da, predsjednik Vučić je to demantovao. Čak i rekao je da je besmisleno, ako se ne varam, je nekako njegov klasičan odgovor koji gotovo uvek i koristi, ali valjda ozbiljna država onda treba da pozove ambasadore tih zemalja i da ih pita o čemu se ovde radi. Prvo, gospodin koji je pisao tekst bi trebao bude pozvan u tužilaštvo i da jednostavno prvo odgovori odakle mu te informacije. Ako zemlja Srbija ima te informacije, da li smo onda mi nešto učinili? Ja, opozicija rekla da nema zaštitu, odnosno ja ne vidim da oni imaju zaštitu i niko nije pričao o tome. Ako vi imate informacije da će biti ubijen opozicioni lider, valjda prvo naša obaveštena služba treba da mu dodeli zaštitu i da ne dozvoli da se to uredi. Tu se vraća malo na paralelu šta se dešavalo sa Oliverom Ivanovićem. On je više puta tražio zaštitu. Da li su naše službe, naša bezbednostna informativna agencija, da li je ona u stvari štitila Ivanović i ako ga je štitila, kako je moguće da se desilo da on bude ubijen? Nekako mi sad to previše liči cela priča oko Olivera Ivanovića na priču sa opozicijom i opozicija ako se prisluškuje i prati, ja verujem da se to zaista dešava jer smo došli u jednu situaciju u kojoj makar meni deluje da
obaveštajne službe ne služe samo za ono što im je posao, već da služe da uhode političare, pre svega opozicijne, da uhode istraživačke medije, da uhode verovatno i svakoga ko se usudi da na slobodan način i danas smo imali, govori bilo šta. Gospodin Đukanović koji je napisao na Twitteru. Krik je istraživačka mreža novinara. Da naravno da će da prisluškuje, da prate, da bi... On je jednostavno priznao neće ono da sede skrštenih ruku. Što verovatno mi sve znamo, to je znamo. Mi pretpostavljamo da oni prisluškuju novinare, političare. Gospodin Đukanović je meni deo je makar priznao da službe kod nas ne rade državne poslove, to rade državne poslove, ali rade i partijske poslove. Jer to je negde, ako vi želite da saznate, odnosno sve teme kojima se bave i KRIK, i BIRN, i CINS, su od interesa za javnost, oni očigledno žele da unapred znaju kako bi spremili medijsku kampanju. I videli smo sada tekst o Predragu Malom, videli smo da predsednik to najavio mesec dana ranije, i jednostavno odmah su imali spremljene odgovore u svojim tabloidima gde juče je bila to tema i kod vas u prilogu. Jednostavno imali su spremljen odgovor na to da bi za svoju biračku grupu i za svoj ciljani deo javnosti ispalo da su to jednostavno priče koje nemaju veze, da su to izmišljene priče, strani plaćenici, zapadne službe. I sad, evo sad, i kad govorimo o ome, opet samo možemo baciti pogled na taj tekst i vidimo upravo te elemente, strani plaćenici, lopovi, izdajnici, to je sve što negde narativ koji očigledno stvara nenormalne okolnosti. A dobro, kada tema pređe apsolutno na to, na taj teren političkog prepucavanja, jel uopšte onda možemo da očekujemo bilo šta više i da saznamo osim to vređenja? Ovo izašlo iz teme političkog prepucavanja. Uh-huh. Ovo je prešlo tu granicu jer makar meni deluje da je glavni cilj ovog teksta bio da se stvori strah ne samo kod opozicionih lidera. Mislim, opozicioni lideri su ljudi koji su jednostavno pristali na to da budu i napadani, diskreditovani. Jednostavno, kad vi postajete lider partije, prihvatate takav život. A i meni deluje da je ovde cilj sa ovim tekstom da se svi drugi ljudi koji bi eventualno poželeli da budu aktivni, koji bi na neki način negde iskazuju svoje stavove, da se oni zaplaše i da se apsolutno stvori atmosfera straha u kojoj je nemoguće javno govoriti o politici. Mislim da je to glavni cilj svih tih naslovnih strana, svih, to su kampanje apsolutno zastrašivanja i hajki protiv raznoraznih ljudi. Nisu samo političari na tapetu. Da, mislim, videli smo i druge ljude, ove intelektualne Bakića, javnosti, takođe koji iznose svoje mišljenje. Radonjić, jednostavno, kogod se usudi, i ja zaista verujem da te obaveštajne službe prate sve ljude. I mi se negde ponekad šalimo sa tim, ali kada ovakve stvari čujete i kada to izađe u tekstu bez ozbiljne reakcije države, negde mi zaista ne deluje da se zavaravamo kada tako mislimo. I opet, taj uprave kriminalističke policije i slično, ja ne znam šta se desilo, ali Dijana Hrkalović je nestala iz Srbije. Mnogi optužuju da je ona bila gotovo šef policije i da je ona bila zadužena za tu vrstu poslova. Vi dolazite u situaciju da osoba koja verovatno izuzetno mnogo zna, koja apsolutno zna da šta se dešava, ko se prati, na koji način, šta eventualno rade strane službe u Srbiji i ostalo, kao da nije ni postojala. Nemamo odgovor gde je ona, zbog čega je otišla, a opet ima toliko optužbi na njen račun, njena povezanost sa određenim delom kriminalne scene u Srbiji. Meni deluje da se nešto u policiji dešava i čak ove informacije koje su dobili lideri Saveza za Srbiju mi deluje da su im dali verovatno časni ljudi koji rade u policiji normalno svoj posao i koji su vrlo verovatno i protivnici toga. I sada kada više nema očigledno glavno komandujuće, deluje mi da su negde videli priliku za slobodu da na to uče. Kad kažete da li, mislite to da ih prisluškuju, da... To je ono što su... Ono, ja sad ne znam ko im je dao, verovatno oni štite apsolutno dobro, svoje naravno, izvore, ali kao neko ko prati političku scenu, apsolutno mogu da kažem da sumnjam da se to zaista dešava, odnosno da verujem da se dešava i da se te strane negde opozicioni lideri i opet kažem, i mnogi drugi ljudi su verovatno pod kontrolom i vratit ćemo se opet na Đukanovića i taj tweet gde se jednostavno očigledno oni žele da znaju sve unapred i ne vidim trenutno način da se tome ozbiljnije suprotstavimo.
Paralelno sa ovom temom, da se dotaknemo i još jedne, dakle, predsjednica parlamenta Maja Gojković, ona je pozvala opozicijom političara koji bojkotuju rad parlamenta da se vrate u skupštinske klupe, da zajedno rade na izmeni poslovnika. Da li je to pokušaj da se uspostavi dijalog sa tim delom opozicije koji bojkotuje rad parlamenta? Nije to pokušaj dijaloga, to je pokušaj da se opozicija izvuče na izbore na proleće. Jer očigledno postoji ozbiljna rasprava u Srbiji oko toga da li je bojkot parlamenta uspešan, da li će bojkot izbora biti uspešan. Čim postoje ovi pokušaji, meni deluje da je bojkot parlamenta uspeo i sa druge strane da apsolutno mora da se ide na bojkot izbora. Zašto to tvrdim? Očigledno i onaj izveštaj Evropske komisije je značajno uticao na to da vlast vidi da im apsolutno ne odgovara, da opozicija nije u skupštini i da im ne daje legitimitet. Da li, evo kad pogledate posljednje izjave opozicionih političara, i tu imate podele, da li treba bojkotovati ili ne? Pitanje njihovih... Mislim, nema tog jedinstva. Njihovih strategija... Ja se postavlja pitanje šta je svrha ako samo jedan mali deo opozicije bojkotuje. To je sad pitanje njihovih strategija. Da. Ko vidi aktualnu situaciju kao eventualnu priliku da politički profitira? Videli smo da se nekoliko poslanika se vratilo u Narodnu skupštinu. Ne vidim razlog zašto su tamo, jer svakako način rada parlamenta je daleko od regularnog. I u momentu kada ste izašli, stvarno kasnije nije bilo razloga da se vrati. Maja Gojković već nekoliko meseci u stvari pokušava nekim stvarima. Pokušali su sednicom u Kosovu, pokušali su izmenom krivičnog zakonika, priča sa fondacijom Jurić i sve ostalo. Pokušavaju sada kroz najave izmene poslovnika i kodeksa o radu. To su mamci. Jer da je zaista bilo želje i volje za tim, to bi se davno uradilo i potpuno jasno da Maja Gojković to pokušava isključivo iz razloga s jedne strane da vrati deo opozicije već sada i da ih on naravno optuži da nisu uspeli ni u tome i da negde napravi apsolutno razjedinjenje dodatno unutar opozicije. A druga stvar jeste da, jer ako bi se sada opozicija vratila u parlament, onda je malo čudno govoriti uopšte o nekakvom bojkotu izbora. Vidimo sada i najavu predsednika da će on pozvati međunarodne organizacije da proveri birački spisak. I to je nešto što je onaj ekspertski tim. Ali to na neki način možemo da čitamo kao odgovor. To je apsolutno bilo očekivano. Vlasti. Mi kad smo i predstavili te izveštaje, rekli smo prvo će da se uhvate za birački spisak, jer to je nešto što generalno smanjuje poverenje u izborni proces. Deluje mi da je opozicija nezgodno komunicirala temu biračkog spiska i to nije nešto što preterano utiče na rezultate izbora. Ja siguran postoje ozbiljne nepravilnosti sa biračkim spiskom, ali on ne utiče na rezultate izbora. Ali može i međunarodno prisustvo da utiče na deo opozicije da odustane od bojkota izbora? Možda može, ali mislim da ne bi trebalo. U svim tim preporukama koje smo uradili, mislim da ih imaju 42, jedna ili dve stvari neće suštinski promeniti kontekst izbora i pitanje da li su oni pošteni i slobodni. Tako da Vučić će naravno pokušati da sada kaže evo doveo sam OEBS, tu su CESID, CRTA, domaće organizacije koje su potvrdile birački spisak ispravan ili uradili smo da je ispravan, zašto sada da ne izlazite na izbore? I to je negde njegov potpuno racionalan put, ali opozicija apsolutno ne sme da odustane od ostalih stvari jer to je jedan od 42. Bore, šta se bojkotom postiže? Dakle, ili je to ključno pitanje ko bojkotuje izbore? Postiže se više stvari. Ja sam neko ko je ideju bojkota predlagao još i pre ovih protesta, ako se ne varam, u novembru u jednom tekstu u NIN-u. Tada je to bilo negde nezamislivo, ali kasnije je postao realna opcija. Ja mislim da, možda bih čak krenuo kontra odgovorom, u stvari šta dobijate izlaskom na izbore? Dobijate da naredne 4 godine nemate pravo da pričate o tome da izbori nisu slobodni i da nisu fair, nemate pravo da pričate o situaciji u medijima, nemate prava da pričate o zastrašivanju i ekonomskim pritiscima na birače. Pritom, dajete apsolutno legitimitet svemu što se u Narodnoj skupštini donese od zakona, od međunarodnih politika, tu pre svega mislim na pitanje Kosova. E onda iz ovog mog odgovora mogu da idem na to šta bojkot donosi opoziciji sa druge strane, donosi značajan pritisak na vlast, pre svega kod međunarodnih aktera, jer vidimo sada koliko je ipak upalilo nekakve alarme samo ovaj izlazak iz Skupštine. Možete zamisliti kada uopšte opozicije nema
nema u parlamentu. Da li Aleksandar Vučić može da potpiše bilo šta u vezi sa Kosovom ukoliko je jedan deo ili najbolje bi bilo cela opozicija, ali čak i ako jedan ozbiljan deo opozicije bojkotuje, da on ima legitimitet da bilo šta potpiše po pitanju Kosova. Ja sam siguran da podršku koju on ima, pre svega od zapadnih zemalja i Europske unije, negde ne može da ima, to jest da zbog te podrške on mora da obezbedi mir u kući. A sve što se dešava od kraja novembra sa protestima, sa bojkotom parlamenta i sa najavom bojkota izbora, nije mir u kući. Tako da mislim da opozicija treba da proizvede u tom smislu nemir u kući, pre svega zbog pitanja Kosova i zbog međunarodnih aktera, i da će onda prvi zadatak Aleksandra Vučića, koji će dobiti, da kažem, od zapadnih zemalja i mislim od međunarodnih aktera, prvo nam treba politički stabilna zemlja da bi se bilo šta u međunarodnim odnosima uradilo. I to je snaga bojkota. Sa druge strane, potrebno je i kroz ozbiljnu kampanju bojkota pokazati jednom delu ljudi da stvari ovde ne funkcioniš. Da, ali jer evo, ljudi koji su, da kažem, pasivni, ali čak i deo birača vladajuće strukture. Kada vi imate ozbiljan bojkot koji, mislim, tu se sad i negde frlja sa pitanjima koja izlaznost je potrebna da bi bojkot uspeo. Dobro, postoje tu više pitanja. Od izlaznosti do toga ko će bojkotovati, do toga, dakle, mnogo toga još uvek se možda ne zna, ali evo i u tom sporazumu sa narodom koji su opozicionari potpisali, tu stoji da se govori o jednoj listi. E, mislite da će se bilo ko od toga sećati kada budu bili izbori sledeće godine? Pitanje jedne liste, mislim da ne, ali negde, sad, ne bih da pričam o sporazumu sa narodom, negde ne, gde je opozicija, pitam ali za mene, ako me sad pitate za nekakvu strategiju ili nešto, da, ja mislim da je bojkot sredstvo da bi se do 2022. i predsjedničkih izbora nešto promenilo na polju medija, na polju izbornih, ne pravila, nego uslova. To je veliki spin koji se u medijima koji su bliski vlastima često šalje biračima, da su izborna pravila donosili oni stari. Da, ne radi se ovde o pravilima, radi se o uslovima. I negde ovo samo treba bude sredstvo za tu 2022. i tada eventualno jedan zajednički kandidat koji je, da kažem, politički čist, koji bi verovatno mogao i na svoju prepoznatljivost, intelekt ili šta god od nekih kvaliteta koje bi mogao da ide, mogao da se suprotstavi Aleksandru Vučiću. Ako sad opozicija izađe na izbore, uzme taj svoj deo, ja ne vidim da će 2022. izbori biti ni promil slobodniji, a čak ni oni 24. I mislim da ulazimo onda u jednu spiralu jedne vladavine koje se ne vidi kraj. I sad, ali šta šteti opoziciji? Recimo, vi kažete da opozicija treba da u tim bojkotom unese nemir među vlasti i tako dalje. Ali vrlo često možemo da vidimo i sukobe između ljudi koji definitivno ne podržavaju vlast sa pojedincima iz opozicije. Dakle, kako se recimo i opozicija odnosi prema kritikama koje se iznose na njihov račun? Tu su ozbiljni problemi. Meni negde deluje da postoji ozbiljan jaz među pojedinim opozicionim akterima i kao da su željni međusobne svađe. Vi ako svaki dan na društvenim mrežama imate neku svađu između opozicionih, možda ne lidera, ali ljudi koji su jako u vrhovima političkih partija, i ne znam zašto to rade. Ali da li je to njihov pokušaj da se negde pozicioniraju za neke buduće izbore? Ali samo da spitam ovo, dakle, da li gore kada recimo Sergej Trifunović se svađa sa akademikom Dušanom Teodorovićem, ili kada Bojana Maljević ili Nikola Kojo kažu svoje zamerke Bošku Obradoviću? Dakle, da li oni nanose veću štetu opoziciji nego kada vlast nešto o njima kaže? Štete i jedno i drugo. Sad, šta je veći problem, to da li Nikola Kojo i Bojana Maljević zameraju Bošku Obradoviću i kada ih opozicija napada ili kada ih vlast napada? Za određene grupe javnosti je teže jedno, za drugi drugo. Postoji jedan deo intelektualaca u Srbiji, poznatih ljudi, pre svega glumaca, koji se sve više politički uključuju negde, ne u tom smislu da ulaze u stranke ili da ih formiraju, osim Sergeja Trifunovića, koji su željni da kažu nešto jer ne mogu više da,
da žive u ovakvim okolnostima. Za mene negde Mraka Milenković je bio... Bio je on gost. On je, ja mislim, sve rekao u tom odnosu. On je osoba koja je prepoznatljiva u javnosti, koja ima čistu biografiju, čistu karijeru, koja ne želi da se bavi politikom, ali jednostavno ne može da ćuti. Ali su u toj neformalnoj grupi Samoodbrana. Dakle, kakve će uticati na političku scenu? Evo samo koliko, za tu postoji sad niz tekstova, sam čitao da li će oni sada preuzmu deo biračkog tela. Njihov stav je očigledan da oni ne žele da izlaze na izbore i da oni neće biti ni kandidati, ni da ulaze u političku arenu, ali žele da pomogu. I mislim da opozicija, formalna opozicija stranke, bi verovatno trebalo da iskoriste potencijal, pre svega prepoznatljivosti koji oni imaju i da negdje ne bi trebalo da ulaze u bilo kakve rasprave i sukube sa njima i da bi možda konačno trebalo da jednom svi sednu zajedno i dogovore se o tom međusobnom nenapadanju, jer jedni drugima štete. Mislim, i kada Nikola Kojo doživi napade od opozicije, onda vi vidite na Twitteru jako ružne reči i stvari koje verovatno njemu nisu potrebne, ali naravno i kada on prozove nekoga od opozicionih lidera, jednostavno ni to nije u redu, jer negde mi to deluje da je jedini način da svi oni koji su opozicija, u smislu da ne glasaju i ne podržavaju vlast, bi trebalo da makar zakopaju te međusobne ratne sekire, jer takvim pristupom ja mislim da ne postižu ništa dobro. Bovane, hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Eto, ovako izgleda leto u Srbiji. Kako li će tek izgledati kada počne izborna kampanja? Možete samo da pretpostavite. Nadam se da vam je ovaj razgovor pomogao. Naš gost bio je Boban Stojanović, doktorant sa Fakulteta političkih nauka.